Posle jako dugo vremena nastavlja se serijal Dnevnik običnog čoveka. Danas neviđene padavine, ne pamtim kad je bilo toliko puno snega da je napadalo u mom kraju. Dvorište skroz zavejano, jedno veliko drvo dženerika koje se nalazi u dijelu dvorišta gdje su svinje je se srušilo. Baš veliko stablo, verovatno od kombinacije sneg i potkopavanje od strane svinja. Onda dalje, probudio sam se negde oko 8 sati, u 8 sati i onda posle toga hranjenje svinja na dve strane, pošto ih imamo u dva odvojena prostora. I treći prostor, boks gdje su mali prasići. Posle toga, šta smo radili posle toga? Posle toga smo otišli do komšinice da pozajmimo lopatu za čišćenje snega. Onu široku plastičnu lopatu, ja imam samo one metalne uzane koje nisu baš uopšte praktične za sneg. Trajalo bi jako dugo to čišćenje, a imao sam zaista veliki prostor da pročistim od auta pa nekih možda 40 metara do puta. Imam letnje gume i onda mora da bude dobro čisto da bi mogao da izađem. Danas sam trebao da idem da stavim nove zimske gume i da registrujem auto. Bilo zakazano tehnički za 12 sati. Međutim, nisam to uspeo iz razloga što nisam mogao da izađem iz sela. Na jednom mestu je bilo baš žestoko zavejano. Tu je prošao bager koji je pročišćavao. Međutim, tu na tom smetu nije mogao da raščisti da prođe dobro, tako da je ostalo jako puno snega. Nijedan auto tu nije mogao proći. Čak i da sam imao zimske gume, nije bilo šanse. I tako da, da, čistio sam sneg iza auta, pa sam zvao još jednoga da mi pomogne i onda udvoje se to lako očistilo, relativno lako i brzo. A pozajmio sam još jednu tu široku, kako se zove, široku lopatu i onda smo to sve izolopatali do kraja. I ja sam izašao sa autom, međutim morao sam da se vratim, baš je zavijalo skroz, još uvijek je padalo. Međutim, već kasno popodne je krenuo sneg da se topi jer je bilo u plusu, a nije bilo daljih padavina. Malo smo radili nakit, pravili smo neke kombinacije narukvica. I snimili smo jedan lep video kako izgleda to kad je sve belo i kad je sve pod snegom. Popodne ponovo hranjenje svinja. Sad trenutno planiram da snimim Zagor. Review ovog Zagorovog stripa i veliki Black i još jedan veliki Black opsada Saratoge, pa ćemo to da postavimo kasnije na kanal. Sutra, da, izvao sam ove da otkažem, što je zakazano za 12 sati bilo, da otkažem tehnički i zakazao sam ga za srijedu u 2 sata. I srijeda je 15. decembar, a meni je auto registrovan do 15. decembra. Tako da treba da produžim registraciju bukvalno na dan kada mi ističe. Šta još reći? Nemam pojma. Tako da, u principu, to je to danas. Borba sa snijegom. I ništa više.